Šta to čitaš, Jarane? Logiku. Logiku. A šta je to logika? Evo vidiš, recimo, ili imaš ti kod kuće akvarijum? Ima. Eto vidiš, logično je da voliš životinje, jel? Jest. Ko voli životinje, voli i ljude, logično. Volim ljudi, ja. Dakle, ako voliš ljude, voliš i žene. Volim, kada Eto, volim i žene. to je logično. A ja. Dakle, ako voliš žene, nisi peder. Pješka. To je logično. A ja. Eto vidiš, to ti je logika. A to je logika. To je logika. Ma ja sam otišao... Da je ono... Znam Slušaj, sad, Aran, ja znam. sad moram ići na jedno predavanje, evo tebe ovo malo prostudiraj, pa se mi malo kasnije vidimo, jel važno? A, kako ću ti sad ući, daj falet puno. Šta je? To ti ko fol nešto čitaš, a? Ma nije, nego malo vozim tramvaj, znaš. Šta čitaš? Logika, Jarani, logika. Šta čitaš? Šta je to logika? Znao sam. Ne znaš šta je logika? Ja ću ti objasniti. Slušaj, imaš ti kući akvarijum? Nema. Nemaš kući akvarijum? Nema. Ma mrš, pedere, jedan pedere, mrš!